Недзелјовим телевизијним магазину дознаце на јаки способ Нови Сад будзе престолњица култури 2021. року и котра заградка у тим городзе једна зоз најкраших. Тиштаг упознаме вас из остим чише и по јакеј цени предава жему хотарох при месту где жију руснаци, јаго значени дзењ приселјовања наших људзов до Нового Орахова, а дознаце и цо ше случувало на двох турнирох котри отримани у прешлих 7 днјох у рамикох спортских бавискох Јаша Баков. Телевизијни магазин на недзелју на 20 годин.